Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio. Ja moram da kažem da mi je stvarno uvek nevjerovatno, stvarno veliko zadovoljstvo da se sa vama družim, da sa vama pričam, sa svim klincima, izvinite što sam rekla klincima, iz Master Blastera, ćao. Ćao. Kao, ćao deco, kako ste? Od jutros dobro. Od jutros dobro, hoćete vi sami da se predstavite? Pa mogli bismo, jel? Ja sam Zoja Vasić i došla sam kao predstavnik škole za rock i pop muziku Master Blaster. Inače sam i frontman školskog benda Master Blastersi. Moje ime je Aleksandar Stevanović, ja sam iz EU Info centra i ujedno i bivši i stalni učenik Master Blaster škole. Zauvek. Zauvek ću biti, da. Ja pre nego što krenemo da pričamo o tom povodu našeg druženja današnjeg, moram da vas pitam, ovako sad iz ove tačke gledišta, kad razmišljate o toj školici i o svemu tome što tamo doživljavate, radite i učite, kakav vam je osjećaj? Ko će prvi, dama? Pa evo, naprimjer, definitivno smo srećni što smo uopšte pronašli, to postoji nešto kao što je Master Blaster, jer stvarno, evo mi... I mi maturi smo srećni. Jel da? U stvari, da, svi su srećni, to je isto jedna od dobrih strana, i mlađi, i najmlađi od oko 5-6 godina, učenici, a pa čak i profesori, na kraju krajeva, koji su znatno stariji, svi se družimo i svima nam je lepo, ali evo mi smo i već jedno 5-6 godina u Master Blasteru i stvarno smo se tamo i upoznali i mislim da ćemo svi ostati drugari do kraja života, tako da pored muzike tu je i taj faktor prijateljstva koji je ono stvarno, da. Šta ti kažeš? Pa u suštini Master Blaster je jedna, kako kažem, oaza u centru Beograda, muzička, u kojoj smo se mi svi spojili, upoznali što učenici među sobom, što sa profesorima, profesionalcima, i tu smo stekli u suštini sva svoja znanja koje imamo vezana za muziku i to sad svi onako koristimo baš i ono što je najbitnije da svi koji su deo Master Blastera u svakom smislu nesebično sa drugima dele sve što znaju i upućuju i mlađi i stariji od sebe u muziku i lepote koje muzika pruža uopšte. Da, meni se nekako čini da je to što vi sada pričate važnije od onih informacije kao, pa vi tamo možete da naučite to i to i možete da naučite mnogo o muzici, naravno to se podrazumeva, ali ono što vi nosite odande, to je to su ta druženja, to su ta poznanstva koje ćete... I šta planirate da postanete jednog dana? To je još uvek otvoreno pitanje. To je podložno promenama, ali volili bismo da zajedno sviramo dokle god možemo i dokle god nam to pruža zadovoljstvo i dokle god nam glasovne i sve ostale mogućnosti to pružaju, tako da to će tako biti sigurno u budućnosti, a sad gde će ko otići u nekom profesionalnom smislu je možda malo manje bitno u ovom trenutku. Ja sam se, na primjer, juče vratila iz Njujorka, tako da sam trenutno u fazi kada bih na Broadwayu da završim, tako da to nije baš reprezentativnije sada. Sve je ostvarivo, ja ti želim definitivno. Ali ako ne uspe, onda... Pre nego što čujemo prvu pesmicu koju ste nam spremili za danas, povod našeg druženja je rock koncert. Delegacija Europske unije i EU Info centar svake godine tradicionalno podržavaju kulturne, sportske i umetničke događaje sa ciljem promovisanja sportskih i kulturnih vrednosti u mnogim gradovima i opštinama u Srbiji. Rock koncert na Kalemegdanu predstavlja početak kampanje Evropa otvoreno, koja će trajati do kraja maja i u okviru koje će se promovisati različiti kulturni sadržaj u Beogradu, Nišu, Novom Sadu, Vranju, Šapcu. Koncert se održava 8. maja u nedelju na Savskom šetalištu Kalemegdanski park. Ulaz je slobodan, a između ostalog na koncertu će nastupiti Električni orgazam, Deca loših muzičara, Delarno band, Beatlesi tribute band Best Beat, Amy Winehouse tribute band, Amy's House, a koncert će naravno otvoriti u 16:30 časova prva škola za pop i rock muziku Master Blaster i svi najbolji učenici škole i mi se vrlo radujemo zbog toga. Ja konkretno kao bivši učenik, odnosno stalni učenik i sada kao jedan od organizatora koncerta, tako da bih sada nešto malo o njihovom nastupu reći prepustio Zoji. Ja sad treba da kažem, naravno, nama je velika čast i zadovoljstvo što smo dobili mogućnost da nastupimo, da. Svakako bi da se zahvalimo Evropskoj uniji koja nas je i delegaciji EU Info centru koji su nas pozvali da nastupimo i čast nam je uvek da delimo binu sa poznatim beogradskim
i uopšte muzičarima u Srbiji i tako da spremili smo veliki program, oko 20 učenika će nastupiti iz škole i ono što je zanimljivo je to što ćemo izvoditi hitove iz zemalja koji su članice Evropske unije i naravno malo domaćih, pošto smo domaćini, pa zašto da ne, tako da će da bude zabavno od 20 učenika iz škole, napravit ćemo mini koncert i otvorit ćemo manifestaciju. I velikih i malih. I mlađih i starijih. Starijih, da. Ali uglavnom starijih. I baš malih. Da, biće. Biće svega u svakom slučaju, da. Šta se, ili ima nešto konkretno što možete da nam kažete vezano za taj koncert, što možda znate već sad i mi želimo da znamo šta ćete svirati? Pa da, mislim, svirat ćemo definitivno neki od autora, će biti Pink Floyd, Eric Clapton, Sting. Dolazim. Zaz, čak, da, ja ću pevati Zaz, pošto je na francuskom, tako da ćemo imati i na više jezika, također ćemo neke pesme s Eurovizije izvoditi, na primjer nemačku predstavnicu Lenu Meyer i tako bit će veoma raznovrsan repertoar, ekipa će se non stop menjati na sceni, pevat ćemo jedni drugima, pratit će vokale, rotirat ćemo se na instrumentima, za mikrofonima, tako da to bi trebalo samo da nas vreme posluži u svemu tome i bit će u redu. Koliko sam ja gledala prognoze, trebalo bi da bude lepo vreme. Mi se iskreno nadamo da će biti lepo vreme, inače će biti mali problem, ali u svakom slučaju i Master Blaster i svi ostali bendovi su jako raspoloženi i srećni zbog nastupa i mislim da će stvarno biti prelep jedan dan u nedelju, tako da pozivamo stvarno sve da dođu s dobrim raspoloženjem. Ali da dođu na vreme kad vi izlazite na binu. Tako je, u 6:30 Master Blaster, ne propustite. Da, nema veze, ali najbitnije u 16:30 da se dođe. Pre ovih sadašnjih rock zvezda izađu buduće rock zvezde. Da ne bude posle kasno, kad se jednom dignemo nos, pa posle ne bude karata, da ljudi vide na vreme. Kao ti nisi kad je još besplatno. Ti ono da nisi došla. Da. I još moramo napomenemo da će nastupiti i Amy's House, Amy Winehouse Tribute Band, oko koga smo svi strašno ushićeni, pogotovo zato što neki profesori iz naše škole sviraju u njemu. Svirao je Radivoje Bojanovski, ali on je sada na profesionalnom putovanju. Na profesionalnom putovanju i svirat će Srđan Srki Tanasković, tako da Amy Winehouse Tribute je super i to se radujemo da čujemo. Nevana Filipović, pevačica naravno koju svi mnogo volimo, tako da jedva čekamo i to, između ostalog, i naravno i sve druge bende. Htjela sam kažem, deco, hvala vam puno. Buduće zvezde, hvala vam puno što ste bili na Rock radiju i iskreno se nadam da ćete svaki put kada budete negdje svirali dolaziti ovde, zato što želimo da podržimo vašu priču onako punog srca, to radimo svaki put. Hvala vama puno. Da se zahvalimo još jednom Rock radiju što nas prati, što nas podržava, stvarno nam mnogo znači. Hvala. Hvala puno. Tvoj život. Tvoja muzika. Rock radio.